i ne mogu da kažem da o nekim lepim letovanjima razmišljamo samo kada se približava vreme za odmor. Nekako bih rekla da svaki put kada smo pod stresom želimo da se odmorimo na pravi način. Da li je to skijanje, da li je to neka egzotična destinacija ili prosto odmor na selu, na nama je da odlučimo zavisno od naših mogućnosti. Međutim, uvek ćete se lepo provesti ukoliko odete na more, bez obzira da li je reč o okeanu, odnosno preko okeanskim letovima ili na Mediteranu. A ono što uvek možete izabrati ukoliko želite da budete na vodi, a da obiđete razne gradove, to su kruzevi. Tražeći na sajmu turizma nesvakidašnje ponude, pažnju nam je privukla fotografija ogromnog broda u sred morskog plavetnila. Pa da, krstarenje. Ovaj grandiozni kruzer zove se Celebrity, a evo i zašto. Celebrity samim tim znači da svaki putnik treba da se osjeća kao celebrity na njihovim brodovima. Cela usluga mu je podređena tome i jednostavno putnik treba da izađe tako da misli da je najbitniji na svetu, jer celebrity su najbitniji putnici. Bazeni, spa centri, koktel barovi, restorani, pa čak i teatar. Sadržaj koje ovaj kruzer nudi pariraju omanjem aktivnom gradu, pa iako poželite piknik u prirodi, nije neizvodljivo. Jedini što ima ovaj kruzer od svih brodova na svetu jeste prirodna tava na 15. deku, koja se svaki dan zaliva, uredno skraćuje i putnici na njoj mogu uživati u izletima, radnim animacijama, golfu itd. Dobra vest je da ovaj putujući luksuz više nije rezervisan samo za prebogate. Može koštati koliko i malo bolje letovanje, a onaj koji je jednom ovako zaplovio, kažu, uvek se vraća. Putovanje brodom je jedino koje ima 90% povratnika. Znači onaj koji jednom ode na brod, on se vraća. Bar jednom godišnje, a nekad se to totalno zameni sa svim drugim odmorima. I za one koji uživaju u nešto aktivnijem odmoru, kruzeri nude zanimljive sadržaje. Skokovi u vodu, nažalost, nisu među njima. Nažalost, još nije dozvoljeno skakanje sa broda. Imamo zip line na tim najvećim brodovima da se spuštate zip line-om sa jedne strane broda na drugu stranu broda. Imamo akvateatar na brodu, ali još uvek nemamo tobogan za direkt u more. So many guys, so little time, toliko dobrih frajera, lepih momaka, tako malo vremena. Ne zvuči loše, a to je upravo i naziv novog Kvirija kalendara. Kvirija, Centar za promociju kulture, nenasilja i ravnopravnosti, predstavio je svoj novi kalendar. Na dosadašnjim podršku gej pravima davale su poznate ličnosti, a ovaj šesti po redu nešto je drugačiji. Ono što nas jednako raduje i što je jednako ekskluzivitet ovog kalendara jeste da se na njemu pojavljuju isključivo muškarci, jer uvek je to pitanje gde su muškarci, sve vas neke žene podržavaju. Dakle, pojavljuju se isključivo muškarci, gej muškarci i oni muškarci koji nekako to zaista podržavaju i kojima pitanje jesi ti gej ili nisi, onako nekad drsko postavljeno, ne predstavlja nikakav problem. So many guys, so little time. Tako mnogo frajera, tako malo vremena, rečenica glumice Mae West poslužila je kao catchy naslov. A 10 umjesto uobičajenih 12 meseci i fotografija ovdje imaju svoje razloge. Mi smo nekako želeli time da naglasimo i taj jedan intenzitet, ako mogu tako da kažem, gej života, jer nekako živeti pod nekom represijom, u nekom skučenom prostoru, nameće drugačiju dinamiku života. Vreme je suviše kratko, čini mi se da i žene to dobro znaju. Tek kad ostanemo u drugom stanju, onda se suočamo sa nekim problemima o kojima se možda i nije govorilo toliko u javnosti. Jedan od problema koji vas može neprijatno iznenaditi jeste visok pritisak. Kažu da se sa njim suočila tokom druge trudnoće čak i supermodel Adriana Lima. Koliko je visok pritisak u trudnoći opasan, da li možemo saznati ranije da li ćemo dobiti visok pritisak, saznat ćete upravo u emisiji Biljana za vas. Pojava visokog krvnog pritiska i belančevine u mokraći simptomi su koji su tokom trudnoće najčešće ukazuju na preeklampsiju, a ukoliko se ne leče na vreme mogu dovesti do ozbiljnih komplikacija. Doktorka Kostić na nefrološkom odeljenju klinike Mayo bavi se istraživačkim i kliničkim radom. Cilj tog nekog istraživačkog dela je da pokušam da nađem najbolji dijagnostički test za preeklampsiju
a samim tim i da definišem koje su to mete za eventualnu novu terapiju pre eklampsije. Upravo jedna Srpkinja radi na testu koji bi veoma jednostavno mogao da ukaže na ovo oboljenje od kojeg godišnje umre 200.000 žena. Bila je gost Beograda kao jedan od laureata godišnje nagrade fondacije Braća Karić. Ja nikad nisam stavila tačku na svoj život u Srbiji. Dobro. Zato što naš život u Srbiji je nastavio život mog muža i moj. Nastavili smo kontakte sa svojim prijateljima, nastavili smo profesionalne kontakte, naše porodice žive ovde i mi smo oboje vitalno zainteresovani da situacija ovde bude. Stavo se na privremenom radu u Americi. Da. U Ameriku je otišla samo zbog načina rada, a znanje stečeno u Srbiji kolege su prepoznale kao veoma dobro. Ja sam ovde radila kao ginekolog, specijalizirala sam u Višegradskoj klinici i posle toga sam radila na Institutu za majku i dete. I mislim, ja ne mogu da govorim o sadašnjem stanju nege majki u Srbiji, ali mislim da u to vreme smo stvarno bili na nekom svetskom nivou kad je u pitanju bilo znanje i kad je bila u pitanju nega majke i deteta. Ipak, sada je najvažnije da u budućnosti test koji je još uvek u fazi istraživanja i koji je veoma komplikovan bude pojednostavljen, poput testa za trudnoću koji može da se kupi u apotekama. Kada kažemo tortam i ujedno slatkiši, svi nekako dobijemo blaženi osmeh na licu. Međutim, pogledajte prilog koji je zaista neobičan. Možete iznenaditi vaše drage osobe ili nekom ališanu na taj način čestitati rođendan. Kako se prave jedinstvene torte, ali od pelena. Nadam se da pišete jer recept glasi 60-ak pelena, dobra ideja i pomoć stručnjaka kao što je Ana. U principu, osnovni sastojak su pelene, sve drugo je stvar ličnog izbora, potrebe, želje. Ne morate brinuti jer se ova torta neće istopiti, a u njoj će uživati podjednako i roditelji i rođaci, ne samo zbog lepote, već i funkcionalnosti poklona. Roditelji se obavezno prvo izbezume jer gomila tih detalja koja se tu nalazi treba im prvo po 5 minuta da to sve sagledaju, ali ja mislim da je poenta u principu u tome što oni to sve posle iskoriste. Poseban šarm torti daće cuclice, glodalice, peškirići, cipelice, benkice, kozmetika i gotovo sve što vi poželite. Čak smo jedan puta imali zahtev da pakujemo zaštitnu opremu za stolove, utikače, tako da eto i to može. S obzirom da su torte od pelena svetski trend koji je kod nas veoma popularan, boje na tortama više nisu one stavljene. Sada i dečacima možemo da poklonimo crveno na tufnice, kao i devojčicama plavo na plavlje štraftice. Njihova cena je pristupačna, a oduševljenje koje one donose je neprocenjivo. S obzirom da to može da bude potpuno neutralan, podjednako koliko i ličan poklon, da to poklanjaju kolege iz firme. Novi život je radost za sve, a neobične torte od pelena mogu biti pravi poklon za darovanje prinove. I ne samo što od nekih starih komada možete napraviti lep moderan nameštaj, već upravo na taj način možete sačuvati i novac. A na koji način se radi restauracija, saznali smo upravo na sajmu antikviteta koji je završen pre nekoliko dana. Između starudije i antikviteta postoji tanka granica. Lepota, prethodno vlasništvo samo su neki od faktora koji opredeljuju vrednost antikviteta. Da bi jedan komad nameštaja bio antikvitetan, on mora da ima najmanje 100 godina. Kako od starog napraviti novo, mučilo je i Dejana. Iako u Parizu postoji elitna škola, naši restauratori najčešće su samouki. Kupio sam komad nameštaja, nisam imao pojma o tome ni šta su antikviteti. Isticam okolnosti, pokušao sam sam to nešto da odradim, međutim, naravno, to ništa nije uspelo. Kada se obratite restauratoru sa željom da oživi neki vaš predmet, prvo je potrebna procena isplativosti takvog posla. Evo konkretno ova ploča. Ona je bila totalno oštećena. Znači, prvo mora da se uradi stolarski deo posla. Da se on prelepi, da se prefurnira, da se bukvalno zakrpe ta neka oštećenja. Nakon toga sledi šmirglanje i potom popunjavanje praznina šelatom, koji će starom komadu nameštaja dati mladalački izgled. Postoji u Indiji jedna određena vrsta biljne vaši, koja polaže jajašca na drvetu i jede koru drveta. Ta izlučevina njena njom oblaže koru drveta, e onda to ljudi skidaju sa kore. Tanje je do bukvalno mikronsko tankih listića koje lome i
Bukvalno to je šelak u listićima koji mi rastvaramo u špiritusu. Na ploču se nanosi nekoliko kapi politerskih ulja, zatim sledi desetominutno glačanje površine. Ako zadržite tufer na jednom mestu, bukvalno par sekundi, vi ćete izgoreti ovu površinu. Dejan svakodnevno tajne svog zanata otkriva svom 19-godišnjem sinu i ističe da mladi nisu pretereno zainteresovani za ovaj zanat, pre svega zbog njegove dugotrajnosti, te za restauraciju ovakvog stola potrebno 2 nedelje. Uvek intrigantna i drugačija knjiga koju ćete pročitati za svega nekoliko sati ili tokom vikenda, kažu da ćete je prosto gutati, jeste nova knjiga Maše Rebić. Maša Rebić, autorka bestsellera Sponzoruše i Devojke iz kraja, predstavlja svoj novi naslov. Još samo ovaj put priča je o 4 junaka i njihovim ljubavnim obsesijama. 2 ženska, 2 muška, opsednuti su bivšim devojkama, opsednuti su sadašnjim ženama, opsednuti su ljubavlju, opsednuti su društvenim mrežama, opsednuti su cyberseksom, seksom uopšte. Intrigantna beogradska spisateljica radnju romana Još samo ovaj put ne smešta, kao što smo od nje navikli, među zgrade Beograda. Njeni heroji, antiheroji, heroine i omiljene joj antiheroine sa sobom i svojim obsesivnim mislima mogu koračati bilo kojom urbanom sredinom. Ova knjiga jeste malo slobodnija u odnosu na moje prethodne, u tome se recimo isto razlikuje, ali eto da kažem, obsesija je nešto što je u stvari light motiv cele knjige. Sad kako su se oni snašli u cele toj priči, to neću da otkrivam, ali zaista jesu vezani u jedan čvor perverznih igara. U ovom provokativnom romanu o ljubavnom četvorouglu, junaci se prepuštaju svojoj skrivenoj seksualnosti, oslobađaju se strahova i produbljuju svoje neobuzdane želje. Ta granica, ponavljam, između obične želje i obsesije je postala jako, jako tanka i ja mislim da sam u ovoj knjizi uspela, nadam se da sam uspela, da nekako rašlanim te 2 stvari i da zaista pokažem s čime se, da kažem, 30-godišnjaci koji su već ostvareni profesionalno i lično bore u ovo vreme koje jeste instant vreme i žive neki instant život. Kada govorimo o novim CD izdanjima, ono što bismo svi trebali da podržimo i prosto izvojimo jednu sumu novca jeste CD pod nazivom Beskraj. Sav prihod od prodaje ovog CD izdanja otići će za decu koji boluju od malignih bolesti. Kada opet u ponoć stavim ruke u čepove i krenem. Muzičaru Ivanu Tošiću pošlo je za rukom da, kako kaže, realizuje svoj dečački san. Snimio je CD sa pesmama svoje mladosti pod nazivom Beskraj. Rešen da svoj san podeli i tek ga tada sasvim ostvari, sa prihodu od prodaje ovog CD izdanja namenio je Zvončici, udruženju roditelja dece obolele od malignih bolesti. Obzirom da ja nisam profesionalni muzičar, niti želim da budem profesionalni muzičar, znači muzika mi je čist larpur artizam, znači onda mi je ideja, pre svega mi je želja da ove pesme zažive, a znači ta materijalna strana koja prati izdavanje novog CD-a, to smo u startu dogovorili da doniramo humanitarnoj organizaciji kojoj je to veoma potrebno. Često lako okrenemo glavu od tuđih problema, zaboravljajući da postoji način da ih podržimo i da je materijalna pomoć jedan način, a ima ih još mnogo. Ovo je život i nikoga, nažalost, ne mimoilazi. Nije situacija u kojoj možemo da kažemo da nam se smanjuje broj dece koja su obolela. Nažalost, broj se povećava. Tako da, bolje je nekako imati u vidu da se i ružne stvari događaju u životu i ne okrenuti glavu, nego baš naprotiv, pitati da li možda nešto možete da učinite. Možda možete, ali ne morate da date materijalno. Možda možete da dođete da budete volonter u nekom udruženju. Možda imate nekakve, ne znam, svoja neka znanja ili umeća, sposobnosti koje možete da poklonite u dogovoru sa svim udruženjima. Verujte da svi rado primaju. Jednostavno ne zaboravite da se život sastoji i od ružnih stvari, a ne samo od lepih, i ne bežite. To je najvažnije. Podsjećamo, kupovinom CD-a Beskraj pomažete deci oboleloj od raka.